Pitanje za vas. Koji je zadnji glavni grad Evrope u kojem nije održana gej parada? Sarajevo. Sarajevo, ali prema svim najavama tu etiketu neće nositi još dugo jer je prva povorka ponosa u Bosni i Hercegovini najavljena za 8. septembar upravo u našem glavnom gradu. Prihvatanjem ovog događaja Sarajevo dobiva priliku da i na ovaj način opravda svoj epitet evropskog Jerusalema, grada multietičnosti, različitosti i tolerancije. Često pročitao si. Čime se ponosi? Mladen i ja ćemo se posađati ovdje. Pa neći, evo, ja gledaj, nemam ništa pred seksualno opredjeljenje, izvolite 4 zida, rate šta hoćete, s kim hoćete. Šta ćeš na ulici pokazati? Hajmo, recimo i mi, što kažem, normalni, heteroseksualni, hodat ulicom da A šta da pokaže? Šta znači, čim se ponosi? Pa to je razvrat jedan... Ponose se onim što jesu. I ne treba da se stide toga. Pa što mi? Pa mi izlazimo na ulice, ne znam, ne sviđa nam se vlast, mi izađemo na ulicu da protestujemo. Da šetamo. Vlast je drugo, potpuno drugo. I kad ostanu krivi leđa, onda žale se Komitet za ljudska prava. A to je ružno. Zašto? Pa ako nekome smeta, nek ne izađe taj dan u grad, nek okrene glavu. Zašto da ne? Meni niko to ne smeta. Pa zašto da ne? Zašto gledamo to samo kroz seksualni čin? To se radi o ljudskim, društvenim i pravnim pravima. Da, na ljudskim, da. Dva homoseksualca za dijete imaju. Ćemo i to još. Što da ne? Što da da? Pa što da da? Ali nisu se rodili sa hirom i odlučili, ja ću da budem gej. Ne, oni su se rodili tako i to je sasvim normalno i oni su Božja stvorenja. Ma neka u 4 zida, kaže 100 puta... Ali neće oni da idu u toj paradi ponosa da rade neke nemoralne bludne radnje. Oni će samo da prošetaju. A šta se zove zapravo biti šetnja? Neće kod nas biti ništa. Da, neće biti kod nas. Biće kod nas razbijenih glava, pa će se... Biće 1000 policajaca, treba njih čuvati više nego koga. Što da ne, valaka? Ko sve danas traži prava, zašto ne bi? Ja imam toliko puno prijatelja i prijateljica koji pripadaju LGBT. To misliš da nemaš? Misliš da nemaš, ali... Ja bi ga prepoznao i daleko mu kuće od moje. Zašto? Fino, šta će mi? Ovo nije za... Pa nemaš što ja imam. Zna se šta je ključ, šta je brava. Oni su toliko pametni. Ja ih volim, ja vas volim. Toliko ste pametni, inteligentni, duhoviti. Radi se o pameti. Sa svim normalni ljudi koji su prosto, eto, imaju, ne znam, drugačije. Pa nije poremećaj, to je možda malo više ovih hormona, onih hormona. I ne treba ih razlikovati. Jer sačekajte, ali čekaj, kad mi izađemo na ulicu, a to ne sviđa nam... Imaju ljubavi pre svega. Tako je. Širiti ljubav, širiti dobrotu. Šta ti misliš o tome? Ja, kako je spomenuo ovaj ključ i bravo, ja sam mislio da je o bravariji riječ. Pa i jest donekle bravarija u pitanju. Pa dobro, onda je to u našoj tradiciji i onda ponovno živimo i tu vrstu bravarije. Evo, Fredo, da pitam, u tvom svijetu, koja su prava, društvena prava, pravna prava, ljudska prava? Je se to poštuje u tvom svijetu? Zašto se kod nas ne poštuje? Ja sam iz svijeta umjetnosti, a umjetnost je sloboda govora. Prema tome, ja mogu da budem šta god hoću. Mogu da budem žena. Pa nije to žena, Fredo. Pa ovo je jedna iskusna žena. On ima i ženu u sebi. Mogu da budem žena. Mogu da nije dobro. Mogu da se zaljubim u tebe, a mogu i u Mladena da se zaljubim. On nemoj u mene. Ne, da, pravi. Mladene, ljubav je široka danas. Nekaj, ali zaobiđite mene u takvoj vrsti ljubavi. Bitno je da se volimo. Ali čekaj, Mladene, mi kad izađemo na ulicu da tražimo prava nekada, da menjamo vlast, nešto nam se ne sviđa. Da li mi dajemo primjer mladima tako što palimo baklje, što razbijamo, što se tučemo? Nije ni to. Ne slažem se s paljenjem, ukoliko se izađe mirno, prošto zašto da ne? Kome smeta neko ostane kući? Dobro, vidit ćemo u septembru krivi glava što će u hitnoj biti. Pa nažalost, zato što smo naopaki, zato što smo divljaci. Više policije u Beogradu trebalo da obezbjeđuje taj skup nego kad su bile demonstracije. Pa eto zašto? Zato što ljudi ih mrze, a čemu ta mržnja? Meni nije jasno čemu ta mržnja. Tu se ne radi, zašto i dalje pričamo o seksualnosti kada trebamo da pričamo o pravima ljudskim, društvenim i pravnim. Dobro, izvolite i ja ću septembru. Ne, naravno, pazi, ja poštujem, zaista poštujem svačije mišljenje, kako Mladen imam, pa 90% mojih prijatelja možda isto razmišljaju kao i Mladen. Samo, ne znam, meni je to onako malo apsurdno. Zašto ne reći okej, da. Hajmo pitati svakog od njih, šta misliš? Udavi me ženu. Udavi me ženu. Stani, ravno. A onda kada dovedeš kartu, kada se ne može čutiti. A šta, građani Sarajeva misle o ovoj temi?
Nema tu nikakvog ponosa. To je, kako se zove, Bog je ostavio porodicu, ostavio je ljude koji treba da, kako se zove, da na određen način žive i da rađaju djecu, da regrenišu svijet, razumijete? To ne mogu raditi lezbejke i pederi. Ja to moram otvoreno reći, razumijete? Otkako svijet postoji, postajali su i ljudi istog spola da se i voli i sve. Što im ne bi dozvolili da sad to javno kažu? Ja nemam ništa protiv. Ja sam za. Mada sam patrijarhalno odgojena, ali sam za da ljudi rade ono što vole i da su slobodni. Ja ne podržavam ni sad vodanje nekih rukica gradom, momak i djevojka, a kamoli sad još tu paradu nekako. Mislim da treba ipak hodat dostojanstveno i normalno ulicom, a sad ne da se mi grlimo, smačimo, vodamo za rukice. Ipak je to za neka 4 zida. Ako i neko od svih ti ljudi želi da ima neku svoju seksualnost ili ispoljava neke svoje vrijednosti koje on misli, mimo porodice koja je zastupljena u čitavom svijetu i koja treba da bude nosilja svakog društva, neko ostane u kući. Nema potrebe da paradira ovdje u Sarajevu, nema potrebe da mi to gledamo i da se osvrćemo na te stvari. Problemi nam ne trebaju, bar po tom pitanju nam ne trebaju. Svaki ima pravo da radi kako hoće, samo da ne ugrožava drugoga. Kako će on? To je stvarno njegov. Što je druga gospođa koja je onako malo u poznim godinama vrlo modernog i otvorenog shvatanja. I svaka je čast, jedan aplauz za nju. Kako god mladom se ne svaka je čast. Moje lično mišljenje je neka se i Sarajevske ulice zašarene u duginim bojama. Mladen i ja ćemo biti prvi u redu, naše srce ne preakvari. Ja ćemo zajedno. Pa da svi zajedno zapjevamo Neka ljubi kogod koga hoće. Je li vam bilo fino? Jeste meni, pogotovo zadnja tema me redakcija. Ne zaboravite za besplatne karte da budete publika u studiju i doživite ovu atmosferu, posjetite našu web stranicu i prijavite se. Hvala svim gostima i publici danas. Hvala svima vama kod kuće koji nas gledate. Vidimo se sljedeće sedmice. Nek zumbira kamera.